Danas je Vlada Republike Srbije na predlog Saveta za evropske integracije donela odluku o podnošenju kandidature Republike Srbije za punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Danas je veliki i svečani dan. Tom odlukom Republika Srbija trasirala je pravce kojim će se kretati u narednom periodu. Tom odlukom Republika Srbija pokazala da deli težnje evropskih naroda i država, da žive u slobodi i bezbedno, da prihvataju vladavinu prava, solidarnost i uzajamnost. Ova odluka jeste nešto što je nastalo kao rezultat dugog, a pre svega intenzivnog rada ove vlade u prethodnom periodu. Ona je nastala kao rezultat čitavog niza događaja koji su sledili, pre svega podnošenje, pre svega dobili smo Beli Šengen, za što je takođe uložen veliki rad, dobili smo odmrznuti prelazni sporazum.